sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Popaja svi pamtimo kao lika iz crtanog filma, kome je glavni protivnik Badža, koji nasrće na njegovu devojku Olivu. Zahvaljujući spanaću, Popaj dobija ogromnu snagu s pomoć koje lako pobeđuje Badžu. Glavni junak današnje epizode isto se zove Popaj, međutim on ima ženu Bobanu i zahvaljujući kupusu ispod sača, domaćoj šljivovici i urođenom gostoljublju, ovaj naš Popaj takođe dobije ogromnu snagu uz pomoć koje lako pobeđuje sve pošasti modernog, dehumanizovanog sveta. Svoj izvor snage deli sa gostima na planini Tari, a vi, poštovani gledoci, upravo započinjete druženje sa seoskim turističkim domaćinstvom kod Popaja, porodice Vilotijević. Uživajte! Najkraća veza domaćinstva kod Popaja sa Beogradom vodi pravcem Valjevo, Debelo Brdo, Rogačica i Bajna Bašta, putem u dužini od 193 km, odnosno oko 3 sata i 20 minuta vožnje. Ukoliko više volite lagodniji, ali nešto duži put, možete da koristite saobraćajnicu koja Sokolinu preko Kremana povezuje sa Užicem i autoputem Miloš Veliki i koja je 50 km duža. Čudesni svet Tare i gostoljublje najboljih domaćina na kugli zemaljskoj. Danas je sa nama porodica Vilotijević ispred seoskog turističkog domaćinstva kod Popaja. Domaćini, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli, a i ne može bolje, kad nas dočeka ovako velika i složna porodica. Domaćinstvo kod Popaja svoj naziv, slobodno mogu reći, duguje legendi Tare i glavi porodice, pa ću da vas zamolim da se predstavite i upoznate nas sa damama i podmlatkom Vilotijevića. Ja sam Slavko Vilotijević, zovu me Popaj. Ovo su moje dve ćerke, Jelena i Milica, supruga Bobana, unuk Jakša. Ćao Jakša, evo jedan poljubac za tebe od naše ekipe. Ćao. Ćao. Jakša je do malo preigrao fudbal pa se umorio, a i nije pobedio pa je nervozan. Vreme za spavanje, ali bacio je poljubac. Neobičan naziv kod Popaja. Moram da priznam da sam bio siguran da ste vi taj Popaj čim sam vas prvi put sreo. Bez saznanja. Komši zaista kažu da ste legenda Tare iz Sokoline. Ljudina i pravi domaćin. Kao i vaša supruga Bobana, koja je otišla u poteru za Jakšom. Uspešno ga je ulovila. Šta ćete, ovo je pravi reality program. Idemo live. I vi svi porodično učestvujete u domaćinstvu. Da, cela porodica je uključena u sva dešavanja, da ovo funkcioniše, da se radi i da se vremenom razvija. Da li ima i neki zet da bar malo pomogne? Pa ima, ali oni obično beže negde. Zetovi su uvek u ćošku. Oni zbrišu ko Jakša. A ovde na Tari, kad se dođe, ne može bez posluženja dobrodošlice. Da. Šta ste nam izneli? Tu imamo slatko od divljih jagoda i ne znam kako bih objasnila, tu imamo neko specifično. Slatko od paradajza. Od paradajza. Ne znam da li ste imali priliku da probate. Ljudi kažu da je dobra stvar. Eh, kad kažu, onda moram da probam. A šta je ovo iza? To je specifično za naš kraj. Šljiva
u tečnom derivatu, agregatnom stanju. Znači šljiva. A, da. To je to. Umesto spanaća, prvo ću ovo čudo od paradajza. Bobana, vi ste pravili. Da. Onda sigurno valja. Mmm, Bobana, dajte mi recept. Može, može. Neverovatno. Baš se osjeća paradajz. Ja vam kažem da ne može da se objasni. Mogao bi da ga stavim i u šopsku salatu. To je to. A posle slatkog da nazdravimo sa domaćinima. Obavezno. Takav je red. Trebalo bi. Za divne domaćine Tare. Živeli. Živeli. U zdravlje. Bolje okrepljuje od spanaća. A sad je vreme da krenemo u obilazak smeštaja. Idemo. Pratimo vas. Popaje, pardon, Slavko. Kako je osmišljen smeštaj kod Popaja? Što se tiče smeštaja, raspolažemo sa 4 jedinice. 3 su otprilike iste veličine i istih kapaciteta, a jedna je malo veća. Te manje imaju po 4 ležaja. Predviđene su za... Za porodice s decom. Jeste, tako smo planirali. Rekao bi da je građa tipična za Taru. Drvo... Trudili smo se da što se tiče izbora materijala, da to bude kamen, drvo. Koristili smo i ovaj stari crev koji se pokazao dosta dobar. U principu, trudili smo se da materijali budu, znači, iz prirode. Što manje hemije i otrova. Jest, a i uklapa se u celu priču. U pejzaž oko nas. Jest. Da zavirimo i unutra. Ajde, izvolite. Prvi apartman. E, izvolite. Baš planinski šmek. Pa jeste, trudili smo se da to bude što kompaktnije i da se što bolje uklopi u prirodu. Ovo nam je jedan od manjih apartmana. Znači, u njemu, kao što vidite, imamo tu uglavnu garnituru koja se razvlači, može se koristiti za spavanje, TV. Imamo priručnu kuhinju manju, pošto u sklopu objekta imamo i restorančić. Imamo, znači, sve što je potrebno za, da kažemo, te neke nužne potrebe za spremanje hrane. Osnovno. Jeste, jeste. Posuđe, šerpe. Jeste, šerpe, tiganj, frižider. Super. Frižider je i tekako bitan. Što se tiče grejanja, stavili smo te nužne peći u slučaju nestanka struje, u slučaju nekih problema oko grejanja. A inače, grejanje je centralno, podno i izuzetno je dobro se pokazalo. Znači, gosti su što se tiče toga zadovoljni, jer znate i sami, u planini ko nije rešio grejanje kako treba, ima problem. Sobe su isto manje, ali što se tiče potreba, znači sve je ispoštovano. Imaju 2 noćna ormarića, ima jedan veći ormar za posteljine i za garderobu. Ovde imamo bračni krevet. Jeste, bračni krevet. A tamo krevet na razvlačenje. Jeste. Tako da ovde roditelji. Jeste. Tamo deca. Jeste, sasvim dovoljno. I kućica na Drini. A tu je i televizor, čisto ako baš mora da se gleda. Pa to uglavnom ljudi koriste zimi kad se manje boravi napolju, inače leti ljudi prenoće i non stop su vani. A internet? Ima li ga? Zbog loše pokrivenosti mrežne ovde, loš je internet, mislim, mobilna mreža isto loša, tako da imamo, ali goste obaveštavamo da nije to baš kako bi trebalo biti. Svaki apartman ima svoje kupatilo. Ušta je lepo ovaj spoj keramike i drveta. Da, da. Prati interijer, a čisto i uredno. Baš vodite računa o higijeni. Gotovo identičnog sadržaja izgleda su i naredna 2 apartmana, sa razlikom što se u jednom od njih nalaze kreveti na sprat, primereniji mlađim gostima. 4. apartman kod Popaje je vaš ponos. Na ulasku nas dočekuje kuhinja. Da, on je najveći. Prostor nam je dozvolio da kuhinju izdvojimo iz njenog boravka, za razliku od ostalih, malo je veća. Sve je opremljeno, frižder i ima mali zamrzivač, ono u slučaju da neko boravi duže, pa pošto ovde u blizini nema ni prodavnica, ni mesara, i onda da mogu ljudi da odlože. Zatim ulazimo u dnevni boravak. Dnevni boravak isto malo, za razliku od ovih ostalih, malo je komotni. Komforni. Komforni. Imamo ovde trosed koji za nuždu isto može da se razvuče, može da spava. Dve odrasle osobe bez problema. Pastelni tonovi dodatno doprinose ušuškanosti ambijenta, pogotovo u zimi. Jeste, da je malo prijatnije za oči i za boravak. Često viđamo ovaj kamen po Tari, dekorativan. Da, to su bioničke štanglice
onako dekorativne su i što je najbitnije prirodni materijal. A kome je baš hladno, tu je peć. Jeste. Goste koji pripremaju hranu u apartmanu imaju trapezarijski sto u njemu. A tu pored je i terasa. Opa, može ručak s pogledom. Jeste. Mogu taj ručak da obave i na terasi. Baš me zanima kakav je. To nam je terasa. Garnitura za mir i opuštanje. A posebno jutro. Verujem. S ovog mesta je posebno. Posebna priča. A još tarski vazduh. Da se nadišemo malo. A posle uživanja valja i dremnuti. Dušu dalo za odmaranje. Jest. Samo što su ovde zajedno deca i roditelji. Jeste. Ovde imamo francuski ležaj gde, znači, komotno mogu da spavaju dve odrasle osobe. Imamo dva kreveta na sprat za decu. Posteljinu ste birali u boji enterijera. Sa svim ostalim, da. A tek ove ljupke zavesice. Pa to je... Domaćinska kuća. Uz drvo ide. Tu je i toalet. I ovo kupatilo je čisto, moderno i, boga mi, toplo. Nema zime. Popa je jak, ali nadam se da i cene nisu takve. Ta tri manja apartmana rentiramo van grejne sezone po 30 eura, a u grejnoj sezoni po 40. Malo dižemo cenu za te neke udarne praznike, Nova godina, 1. maj. U stvari, mi odrađujemo samo Novu godinu po tim višljim cenama. To je izuzetno povoljno. Da naglasim, cene su po sobi, a ne po osobi. Po apartmanu. A ovaj veći apartman, njega rentiramo za 50 eura u sezoni. Po noći. Po noći, da. Preko 5 dana korigujemo cenu, znači zbirno ide dole. Uz to, za goste koji imaju malu decu, ne naplaćujemo hranu. Bravo! Znači, ono, bebe, ono, tipa do 3-4 godine, ta deca ne mogu ni da pojedu ništa, a i drago nam je što su uopšte prisutni tu. Tako da... To su vam i najdraži gosti. Jeste, jeste. Kakvi su vam aranžmani što se tiče hrane? Svojim gostima dajemo na raspolaganje da li će da se hrane tu ili ne. Sve se pravi uz dogovor prethodni dan, znači da li će kuvana jela, da li će konkretno nešto što se sporije sprema, pa treba vreme. Cene su baš onako korektne za nekih tipa doručak 400 dinara, ručak 700-800 po osobi, znači se malu decu ne naplaćujemo hranu. Sve po želji. A mislim da ste nam dali odličan uvod da se upoznamo sa vašom gastronomskom ponudom. Izvolite. Kakav sunčan dan u Sokolini. Pravi za kuvanje u prirodi. Domaćice, šta pravite? Pitu. Domaću pitu. Ko poručeno? Najbolja. Glavna čar domaće pite su ove ručno razlačene kore. Da. One se tanje dok ne budu kao flis papir. Baš tako. Osim pita, šta vam je još standardno na meniju? Pa domaća pita, kačamak, uštipci, komplet lepine. To je suštinski za doručak. Da. Vi imate i vaše proizvode. Pa imamo našu povrtnu baštu u kojoj gajimo sve što se tiče povrća. Idiličan prizor. Vredni domaćini, deda i unuk. Jasno. Sakupljate krompir. Da, ovo nam je osnovna namirnica. Pored svega ostalog, ali vrlo bitna. Pogotovo kad neko zna šta je planinski krompir. Da, samo... Najslađi je tako. Pa uglavnom, na planini uspeva povrće koje je pod zemljom. Pod zemljom. Znači krompir, šargarepa, svekla. Luk. Luk, da. Ali mi smo akcenat bacili ovde na krompir, pošto on je onako baš isplatljiv. U vašem restoranu gosti mogu da probaju ono što i proizvedete. Mislim da vas Jakša zove. Da, moramo da nastavimo posao. Nema zabušavanja. Kažu da mora otresito da se mesi. Pa mora. Za sve praksa. Naravno, da lupi onako. Koja su sve glavna jela na meniju? Pa sačevi, kuvana jela, pasulj. Kupus. Sarma, kupus. Fenomenalno. Gulaši. Domaćine, fino ste se podelili vi i supruga. Ona je zadužena za kuhinju, a vi za ozbiljnu mašineriju. Pa uglavnom se muškarci vrzmaju oko tih pekara. Znam.
Šta to imate ovde u dvorištu? Pa, ovo je, da ga nazovemo, krematorijum. Nadam se, bez pantelije. To je tunelska peć koja radi na drva. Hrana koja se sprema nema kontakt sa dimom. To je jedina mana za razliku od... Od furune. Od furune, jes. Hoćete da nam pokažete šta je unutra? Može, naravno. Joj, ali je zamirisalo. Ovde je, što kaže, na jednoj trećini posla stavljeno deo praseta da se peče. Super. Kasnije ćemo ubaciti krompir. Čini mi se da je počelo da rumeni. Pa da, dobija bojicu, dobija bojicu. Vidim da ste meraklija. Pekara znači da se okupi društvo, pa da se iznese piće i mese, pa se druži satima. Najlepše kad je to sve na oku. Pod kontrolom, da se prati situacija. Jeste, pa u to iščekivanje možda je i najbolji deo cele priče. A da se pregura, imamo nešto sa vaše leve strane. Jeste. Šta ste to stavili? Tu nam je kupus kiseli sa kolenicama. A to je... Vidim ja nešto mi miriše poznato. Milina. Ček, nisam dobro video. Da sam malo manji, uskočio bih unutra. Bolje kad on iskoči iz lonca. Mudro zborite. Stigli smo do fila. Šta ide u fil? U fil ide sir, domaći i jaja. To je punomasni sir? Da. Domaća jaja, apsolutno. Naravno. Vidim kako se žute. Ko dukat. Aha, to se spaja s obe strane. Da. Pa podelite jufku. Bobana, ovo je sve vaša domaća radinost koju pravite tokom cele godine. Šta biste izdvojili? Pa, imamo raznih džemova. Od čega su? Ove godine smo spremali kajsiju, šljivu, šipurak. Isto tako, znači, spremali smo ajvar, mleveni paradajz, krastavčiće, papriku i domaći ren. Domaći ren? Da. Ko renda? Ćerki ili zetovi? Ja. Brava domaćica. To je sve na raspolaganju i gostima. Da, za naše goste. Ide kao dodatak jelima. Uz ručku. Jedva čekam da probamo pa da vas hvalimo. Obavezno. Ako hoćete da budete zdravi i jaki kao Popaj, pravac kod Popaja u Sokolinu uz pomoć ovih informacija. Verujte nam, uživat ćete. Popaje, vi ste smeštaj napravili da se samo prespava i boravi u prirodi, jel tako? Jeste. Ili u druženju sa domaćinima? Jeste, a sad idemo na vožnju. Opa, to je glavna atrakcija. Da. Onda moramo da isprobamo. Kakva je ova ekskluziva da vas domaćin sa Tare vozi na mesta za koje niste ni znali da postoje. Vi ste jedan od retkih ovde koji su baš iz ovih krajeva. To je samo po sebi retkost. Da. Blizu vas su i čuveni Vidikovci na Sokolinu, kao i manastir Rača i kanjon istoimene reke. Da, pa ovom prilikom ćete da vidite koliko smo mi u stvari blizu i reke Drine i manastira Rače. I u stvari, ceo taj potez od kanjona Rače do kanjona Perućca je u stvari jedan Vidikovac. Idealna lokacija. Imamo priliku da vidimo kako Drina teče mirno pored nas. Kako ju je već Andrić opisao. Divlja Drina mirno teče. To je to. Koje off-road ture preporučujete gostima? Kuda ih vozite i koliko traju? Tara je, što se tiče putne infrastrukture, dostupna. Te neke interesantne ture su tipa do 2-3 sata vožnje. Za ta 2-3 sata može da se obiđe većina tih Vidikovaca koji su, da kažemo, najatraktivniji na Tari. Kakve su reakcije gostiju na Taru kad pukne pogled? Pa, posebno Vojvođani, ljudi iz Ravnice i koji se ne susreću često sa prirodom, ostanu bez teksta. Verujem. Da li ste imali bliske susrete životinske vrste? Pa, uglavnom, tu je ta srneća divljač, ona malo te ne može svakodnevno da se vidi. Divlje svinje malo ređe, a medvedi su baš onako retki. Znači ima ih, ali nije to životinja koja će baš da se vrzma oko puta, oko naselja, oko... Ljudi,
Znaju kakvi smo. Više se plaše oni nas. Jest. Kod Popaja je do nedavno skoro godinu i po dana na gostovanju bila jedna košuta. Svojom umiljetošću i gracioznošću privlačila je pažnju, posebno najmlađih gostiju. Međutim, priroda i hormoni učinili su svoje i košuta se verovatno negde zaljubila i vratila divljini. Popaje, ne znam šta drugo da vam kažemo, osim hvala za ovaj trenutak. Kakva je ovo lepota? Imamo mi toga koliko god hoćete. Ovde smo na jednoj od tačaka na ovoj ruti vožnje kroz selo Beserovinu. Ovde vidimo gornji tok Drine u odnosu na Bajinu Baštu. Tu nam u pogled upada i deo jezera Perućac. Vidi se i najvišnji vrh u ovom delu. To je veliki stolac, on je 1670 metara. Je visok. E, već ono dalje, tamo pod snegom, to su Bosanske planine koje su inače i višlje. Ceo ovaj deo je u stvari sa svake tačke pogled puca na Drinu. Znači, sve su to vidikovci, manje pristupačni, neobeleženi, ali ceo predeo je predivan, kao što vidite. Prizor je kao iz filma. Predlažem da malo odmorimo oči u lepoti Drine. Domaćine, pa šta je to? Zadnji trzaj, pre mrazeva, prstenka. Kolika je? Eto, sasvim slučajno. Da li je jestiva? Da. I ukusna vrlo. Nisam nikad probao. Vama je to ovde kao dobar dan. Da. Malo kiše i eto namirnica. Jest. A gde se mi sad nalazimo? Je li dole Bajina Bašta? Da. Desna obala Drine je Bajina Bašta. Levo je Suskelan, Bosna, da, Drina je granica uvek dobrim delom bila. Šta je bitno pomenuti, ovim tokom Drine od Perućca do Rogačice svake godine se održava velika drinska regata, koja je najveća manifestacija u našem kraju. Mi u našoj ponudi za naše goste radimo i spust Drinom, imamo par čamaca, pa ko je zainteresovan, možemo to da odradimo. Može i to da se organizuje. Jest. Transfer obavljamo mi, znači sa Tare, do starta u Perućcu. Spust obično obavljamo do kućice na Drini. Tu tovarimo čamce i vraćamo se nazad na Taru. Da li može lepše? Pa mislim da retko ko tako nešto ima u ponudi. Domaćinstvo kod Popaja je mnogo više od smeštaja. To je cela Sokolina i cela Tara na dohvat ruke. Vi ste to prepoznali, a kad se desio trenutak da napravite sve ovo? Pa znate kako, te neke stvari idu i sa godinama. Čovek kako sazreva, sve više osjeća potrebu i za prirodom, a i za zavičajem. Ja sam odrastao na ovim terenima, tu mi je dedovina i ovo sve što sam radio, to je na tom imanju. Ideja sama je došla iz neke potrebe da se možda i olakša na neki način život, a i da se uposli porodica. Znači, uključeni smo svi. Znači, idemo u tom pravcu da ovo razvijamo, širimo, gradimo i da ostanemo tu. U tome ćete i uspeti zahvaljujući Bobaninoj ljubavi i podršci. Da. Da li žena može da se ostvari u ovakvom načinu života? Može. Šta vam najviše prija? Pa meni prija u svakom pogledu. Verujem da mnogo znači kad vidite zadovoljne goste. Pa kako da ne. Da li po tome procenite da li će se vratiti ponovo? Pa gosti se uvek vraćaju. Milice, kako ti kao mlađa doživljavaš sve ovo? Meni je ovo leglo u svakom smislu. Ja prvo 1000 puta rekla i tati, ja nemam osjećaj da radim, da mi je ovo radno mesto. Jednostavno prija mi ovo i gledam svaki slobodan moment da sam tu, da smo zajedno i... Da li se vidiš ovde u budućnosti? Da, apsolutno. Apsolutno. Ne vidim se nigde drugo. Ovo mi je neki, da kažem, siguran ono, plan za budućnost i samo da napredujemo i da smo zajedno. I... To je to. To je ono što volim i što mi trenutno odgovara. Mnogo je lepo kad mlada osoba kaže tako nešto. Verujte mi. Verujem, apsolutno. A vidim i da se tata topi. Da. Mi zetove privodimo. Svetla budućnost je zagarantovana.
Sokolina ide u dobrom pravcu. Znači, ovo su nam prve komšije. Ovo je Nemanja, a ovo je Sara. Njihov stari brat je na turniru, ali znači ima ih troje. Mi imamo tu Jakšu i nadam se da će dece biti ovde u što većem broju, ali za sad je, znači ovo koliko nas je, smo u velikom napretku poredeći prethodnih 10 godina. Znači nije, dece ovde je bilo vrlo malo, maltene teško sresti. Popaje, je li to suština svega? Pa po meni ne vidim ništa bitnije od toga. A kako doživljavate konkurenciju u poslu? Ne prepoznajem konkurenciju. Znači, ne u tom smislu da mi to smeta, nego voleo bi da se što više ljudi uključuju u celu priču. Gostima je kod vas sve savršeno. A šta biste vi voleli da se doda ili promeni? Znate kako, ono što nam nedostaje, to je mobilna mreža. Ajde to da stavimo na drugo mesto. A što se tiče najvećeg problema, to je putna infrastruktura koja je loša. Ali nadam se da će se sve to promeniti vremenom, da će prepoznati u nama neki potencijal. Navijamo za to. Bobana, ovo je samo deo ponude restorana kod Popaja, jer je Astal premalen za sve što nudite. Pa ću vas kao glavnu i odgovornu zamoliti da nam kažete šta je sve pred nama. Pa izneli smo, znači imamo pitu, imamo ovo suhomesnato domaće. Koje suhomesnate proizvode imate? Ono, klasika, slanina, pršuta. Od vrata, jel? Da, da, ovo šareno je od vrata. Vi to pravite i za goste. Pa, ono... Ako nečega zafali, tu su komšije. Jeste, da pomogu. Ovo me je oduševilo jer je karakteristično za tarsku trpezu. To je domaći hleb, projice. Kukuruzno brašno. Kukuruzno brašno, domaće jaja, kajmak, sir, ajvar, paprike, čvarci. I to belolučene paprike. Da. I cvekla. Cvekla. Još sa belim lukom. Da, obavezno. Za dečicu imate domaće sokove. Od čega su? E, da. Da, malina. Ovo je u pitanju malina. Ali inače, kupina, cedili smo jabuku. Jabuku, da, dunju. Prava stvar. Nego, Bobana, da proverimo mi da li nam je uspela pita. Da, moramo da probamo. Kako da se poslužim? Najbolje. Kod nas je pita ćapa. Domaćinski. Pokažite mi tehniku. Rukavno. Opa! Opa! Nije kome je namenjeno. Računaj kome je suđeno. Da je prepolovim da vide gledalci to zlato unutra. Ovo se u gradu retko dešava. Domaći punomasni sir i domaća jaja. Koliko dugo nisam jeo ovo. Nažalost, postalo je retkost. Nažalost. Popaje, oliva vam je prva liga. Nećemo i menjati. Nikako. Blago vama na supruzi. Da uzme malo i suhomesnatog. Ovo parčence me mami. Ima i crveno i belo. Za podmazivanje. Jeste, vala. Domaće slano. Ne da se. E, kad je domaćica. Već se lakše diše. Domaćice, smem li da otvorim ovu pogaču? Naravno. Da vidimo, ona se još dimi. I ona je zlatne boje. Jel vidi kamera da se dimi? Malo hrskave korice. Sad kajmak. Pa kajmak. Normalno. Ništa više ni ne treba. Tu ste već pobedili. Savršena simbioza. Malo da se istopi. Već je zamirisalo. Radi. Radi sva čula. Vas bi trebalo snimati za promociju srpske gastronomije. Možemo u svetu, s ovim. Tako je. A ovo je tek uvertira. Meze za spektakl koji sledi. Predjelo. A Popaj ima super moć. Samo pljesne rukom ovako i... Gledajte sad. Idemo dalje. Šta bi? Kakva čarolija. Mađioničar. Idemo na glavno jelo. Prasetina, krompirići, kupus... Kolenice. Treba ovo sve isprobati. Salate. Šta više? Da probamo to. Tako je. Slažem se sa Jakšom. Odmah ću da sipam. Kupus, još na tari, još u zemljanoj posudi. Pravi hedonizam. Hrana bogova. I malo kolenice. Gledajte, ide ko kroz puter. Da je onaj Popaj bio na tari,
ne bi jeo spanać. Bo ne bi ni jeo spanać. Ostao bi na kupusu. Nego šta. Uz ovo najbolje ide proja. Proja, beli luk. Ništa bez belog luka. Da nam sredi pritisak. Da opere sudove. Upravo. Da vidim prvo kupus. Bobana, vi ste mađioničar. Kako kažu, može da se uda. To je već uspešno obavljeno. Da dodamo kolenicu. S kupusom u duetu. Najbolje. I malo proje. Evo ruke. Svaka čast. Ovo je slika i prilika gastronomske ponude zapadne Srbije. A za grande finale trpeze zamolit ću Popaja, pošto je pun snage, da se obračuna sa ovim mesom. Malo parče za degustaciju. E, tako. Hrani i oči. Zamolio bih vas da mi sipate malo krompira, jer znam da je sjajan. Da nas vadili. Bili smo moralna podrška. Umetnost u tanjiru. Malo mesa, pa krompir i moča. Savršenstvo. Koliko je ukusno. Nije ni suvo. Taman. Koliko dugo se kuvalo? Sati su pitanje. Ništa bez domaćina sa Tare poput vas. U vaše ime. Veličanstveno. Živeli. Živeli. Dođite u domaćinstvo kod Popaja da iskusite Taru punim plućima, a na tabli pred vama je sve što bi trebalo da znate. Iskoristite priliku za savršen odmor. Dragi moji domaćini Tare, snažniji ste od Popaja jer čuvate gostoljublje, tradiciju i prirodu. Pred vama je obećavajuća budućnost u kojoj, Bogu hvala, imate i naslednike. Želim vam da istrajete stotinama godina. Mi ćemo se sigurno uskoro vratiti, a našim gledaocima od srca preporučujemo da vas posete. Ne radimo samo iz našeg interesa, nego uopšte za ovaj kraj. Koliko možemo da doprinesemo, a sigurno doprinosimo, jer iz godine u godinu ovo se menja, napreduje, razvija. Bićemo tu uvek za vas, za goste, kao pravi domaćini. To se i osjeća. Dolazimo sledeći put da igramo fudbal sa Jakšom. Da, Bože zdravlje. Daće Bog. Svako dobro. Doviđenja. Srećan vam put.